Premijer Vučić kaže da se rešenje migrantske krize ne nazire i da je prvi put zabrinut. Islamska država se širi po Africi, a to znači više migranata u Evropi jer je ona najbolje mesto za život, ocenjuje Vučić. On kaže da Srbija može da primi 5000 ljudi jer joj ekonomija ne dozvoljava više. Jedan deo Evrope brani se podizanjem zidova, drugi zatvaranjem granica što je ukidanje Šengena i negde u našem regionu to će dovesti do problema, smatra Vučić, ali ističe da to sigurno neće biti Srbija jer ona ima snage da se odbrani. Migrantska kriza bila je i tema sastanka Vučića sa grčkim kolegom Aleksisom Ciprasom. Plašim se, ako to smijem da kažem, da nisam još video dovoljno uverljiv, ubedljiv način rešavanja te krize. I sve što sam slušao bilo je bavljenje posledicama, a čini mi se da i dalje nemamo rešenje. I kada o tome govorim, nama tek predstoji, dolazi proleće, neće biti oluja na moru, po prvi put, ako to smijem da kažem, zabrinut sam za ono što će da se zbiva. Srbija je na svetskom forumu u Davosu dobila mnogo pohvala za sve što je u prethodnom periodu postignuto na planu ekonomskih i političkih reformi, kaže Vučić. Svi znaju šta je Srbija radila i kakve je rezultate postigla, naglašava premijer i dodaje da je razgovarao sa šefovima najznačajnijih međunarodnih finansijskih institucija. Mnogo pohvala kao Srbija, posebno smo ih dobili od šefa Svetske banke i naša vlada i naša zemlja i mi ćemo nastaviti da primenjujemo sve teške ekonomske mere da bismo zemlju izvukli iz krize. Razgovarao sam i danas sa Berge Brendeom o tome da nam Norveška, koja nam uvek i u svemu pomaže, dakle, kad god imamo neki problem Norveška pomogne, ja sam zamolio da on pogleda da i ako je moguće nekakve fondove da izdvoje i da nam pomognu za razvoj preduzetničkog duha u našoj zemlji. Digitalizacija, unapređenje IT sektora u Srbiji, prihvatanje softvera, programi učenja koje nisu dovoljno razvijeni i dalji razvoj edukativnog sistema bile su teme razgovora Vučića i predsednika Microsofta Žana Filipa Kurtua. Sa njima smo također razgovarali o tome kako da na najbolji način u IT sektoru napravimo startup kredite, startup podršku, da nam se ne bi ponavljalo stalno isto pitanje gde ljudi čekaju da poštar valjda zazvoni na vrate i da kaže evo dobili ste posao. Prosto da se mi borimo za privatni biznis, za razvoj privatnog sektora, to je ono što je najvažnije i to je ono što sam sa svima razgovarao. Tokom posljednjeg dana boravka u Davosu, Vučić se susreo i sa izvršnim direktorom Svetskog ekonomskog foruma Filipom Rezverom i izneo ideju da ta ustanova u Beogradu organizuje regionalnu konferenciju na temu preduzetničkog duha, ali i migracija. Razgovarao sam i sa Filipom Rezlerom, direktorom Svetskog ekonomskog foruma. Mislim da će Klaus Schwab uskoro da dođe kao predsednik ekonomskog svetskog foruma, da dođe u Srbiju. Pozvao sam i njega da u Beogradu organizuje jednu veliku regionalnu konferenciju, da svi dođu, da tema bude preduzetnički duh i konkurencija. Naravno da tema bude i politička, to su migracije. Premijer je prisustvovao i neformalno okupljanju svetskih lidera na panelu kako odgovoriti na humanitarnu krizu, na kome su, pored ostalih, učestvovali visoka predstavnica Evropske unije Federike Mogherini, direktorka MMF-a Christine Lagarde, direktor Svetske banke Jim Yong Kim, generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg i generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon.